Volim da učim, istražujem, računari su moja ljubav. Zamišljao sam da će u ovoj školi biti mnogo dobro, da ćemo raditi dosta toga. Živim u takvom vremenu gde je sve krenulo da se razvija brže i brže. U moje vreme postojale su samo knjige i sveske, tabla i kreda. A današnje deca znaju mnogo više o tehnologiji nego što ću ja ikada znati. Svesna sam svakog tog napretka koji će deca postići na ovaj način učenja. Ovo su samo neki od razloga zašto je deci digitalna učionica neophodna. Roditelji su svesni koliko je deci važna tehnologija. Zato je za njihov razvoj ovakav program veoma važan. Za sve nas ovo je potpuno novo i dragoceno iskustvo. Deca aktivno učestvuju u nastavi i razmenjuju sadržaja. Ta razmena iskustava i sadržaja je nama najvažnija. Oni imaju svoje tablete, ja imam kontrolnu tablu i to mi omogućava da u svakom trenutku znam tačno ko šta radi. Najveće prednosti se ogledaju upravo u povećanoj interaktivnosti koje se ostvaruje korišćenjem aplikacije, upravo deljenjem ekrana, tako da se aktivnost učenika prati u realnom vremenu. U Srbiji je ovo još jedna škola koja je krenula u uzbudljivo partnerstvo sa Samsungom i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Nova Samsung učionica u Zemunu sa 15 Samsung Galaxy Note tableta, pametnom Samsung elektronskom tablom, serverom i softverom za učenje, razvija i unapređuje obrazovni sistem, omogućava kvalitetnu nastavu i školske aktivnosti. Otvaranje pametne učionice u ovoj srednjoj stručnoj školi predstavlja značajan korak i napredak obrazovanju Republike Srbije. Ovo je sjajan način da konačno sa učenicima uspostavimo pravu saradnju i nađemo zajednički jezik sa njima. Novim tehnologijama svi su oduševljeni. Učenici, nastavnici, roditelji. Digitalna učionica inspiriše na učenje, stvara nove radne navike i drugačiju budućnost obrazovanja u Srbiji. U ovoj učionici se osjećam totalno drugačije. Sigurno bi svima bilo drago da imaju ovakvu učionicu. Samsung s ponosom podstiče obrazovanje i potencijal svakog učenika. To je napredno razmišljanje. To je Samsungovo idealno iskustvo učenja.